Τον. Είτε. Κάμερα. Είτε. Σερδά τους νόβασε. Κλάπα. Γιος είδαν. Είτε μα μόνοι μου. Κρούμιτσου Ραχέλο Φεράρι, βιέρετον ήκονε βι πρεφόσνα ο καμπής μου επέσταβηλη νιένιν πράβη μήμενον, όνα σε ζωέ Μπέλλα, βι ρετσιτε το τσιτε πόλης νάτι Μπέλλα, Ροχέλ Φρόντ. Μπέλλα. Μπέλλα, το έανε βι χώρα τα κόμμα πρέτσι, Ροχέλ Φρόντ. Όντμα να πρόσθετικου τα κάζεμ δα ο κνίζι, βέλικο εκνίζι, κόμε γόντινε τκο ετκο ο γεύρεσκομ σβιέτου, ali u svijetu cijelome, da. Ste tu na 870. stranici, gdje točno piše gdje ste rođeni, kad ste rođeni, otac, majka, svi podaci da ste bili udati za Aleksandra Stojkovića, gdje ove, glumite, pa čak i adresa, samo što nije telefonski broj. Hoću reći time da niste samo eto, poznati u našoj zemlji, da pored niza kritika, pored knjiga koje su pisale o vama, Velibor Gligorić, Portreti glume i tako dalje, poznati ste, vjerojatno, eto je po ovoj knjizi. Ovaj izdavač, znate, koji je to, to je iz Cambridgea. On je tražio od Jevreske u Beogradu da ona predloži koga da bi valjalo sigurno i ko je u Jugoslaviji, dakle, recimo, od tih viđenih ljudi, tako on mene preporučila. Ja sam se jako iznadila, baš mi je milo, drago mi je. Eto, što je ja tako. To spominjem zbog toga jer u jednom intervju vi kažete da je siromaština strahovita stvar, da ste je iskusili, a da je i jevrejska siromaština još gora stvar. Jeste, jeste. A to je bilo vaše djetinjstvo. Jeste, jeste. Pričajte nam malo o tome. Otac je bio krojač. Pa, šta znam da vam pričam. Ja sam se rodila u Zemunu. A moj otac je imao dve radnje. Jednu krojačku. I tu je on radio sa svojim pomoćnicima. A imao je rođake u Zagrebu. Tad se to zvalo Agram. Da, tako je. I u Ilici su imali jednu veliku, veliku radnju. I oni su uvijek pomagali moga oca i slali mu štofove. Međutim, ta radnja malo, malo pa je bila obivena. Pa nevjerovatno. Obili. Obili su je zato što je moj otac bio naprednih ideja. Pa su mu se osvijeli. Jeste. Pa on je odlazio kod Devaldovih. Uh-huh. A njegov sin je i sada jedan poznati rukovodioc, Devald. Majka im je bila Švabica. E pa oni su mu se svetili i malo, malo, malo pa je moj otac bio u hapsu. Još i to. I onda, kad je došla oslobodilačka vojska i kad su oslobodili Zemun, tad se to zvalo mađarski Zimonj, a nemački Zemlin. I oni su nas ekstradirali u Bačku Palanku. U Bačkoj Palanci je bio centar, sabirni centar nekako tih Jevreja. I mi smo, a naš otac je bio u arestu, u hapsu, kad smo mi sa majkom, da, to hoću da kažem, i najmlađi brat nam da. Je umro. Imali ste dva brata, tri sestre? Imala sam tri brata, jedan mali je umro, kad smo mi krenuli na put. I tako smo mi se dopelali do Bačke Palanke.
I da bome tamo je nastalo jedno. I tamo ste počeli ići u školu, ne? Da, tamo je nastalo jedno sirotovanje. Da, da. Da. Sećam se kad sam išla tamo u školu, da se sjurio uvek jedan švapčić koji me je sačekao i išamarao. Zašto? Ja ne znam. Ali ja sam mu, ne znam zašto sam mu bola oči. Međutim, posle je on dolazio u našu kuću i sa mojim bratom se grdno sprijateljio i mi smo bili jako, jako dragi i dobri poznanici. Eto. A odakle počinje ta silna ljubav za kazalištem? Još iz ranog djetinjstva? Pa ja mislim, treba se roditi. Treba se roditi. Sa talentom. Sa talentom. Treba se roditi sa tim talentom. Da. Treba se roditi. Sećam se, to je bilo u Bačkoj Palanci, pa tako kad sam bila tako tužna ili samotna, tako siđem dole na vize. To je vize, znate šta je vize? Auf der Wiese. Tako je proplanak jedan mali, pa onda tu je voda, pa potočić i tako. I sednem na jedno drvo, tako patuljasto, imalo je tako račve. Ja tu sednem i gledam oblake. To je bio moj teatar. Još kao djevojčica u Zemunu od 6-7 godina igrali ste se, odnosno promatrali ste mrave i rekli ste, mravi su bili moji mali glumci, a ja svemoćni redatelj. Jeste. Pratili ste njihov put. Jeste. Tako, pored plota, kad sam prolazila ulicom, pa kad vidim tako malu travčicu i neko drvce i neko trunje, nešto tamo tako, šta da kažem, neki papirić ili ne znam šta, to je sve, to je bila moja pozornica. Ja sam to tu izrežirala, pa mali mostić, pa onda štapićem ih gonim ili ovamo, ili onamo, ili preko tog mostića, ili to. Ja sam uživala. Ja sam bila u jednom drugom svetu. Meni je to toliko bilo lepo, zabavno, interesantno. Ja nisam bila ni gladna, ni žedna kad sam ja to tako kod tog mog teatra se tako igrala. I tu se vjerojatno pojavila, vjerojatno, i prvi put želja da vi sami nastupate. U srednjoj školi oni su priredili neku priredbu, ili Sveti Sava, ili ne znam šta, tako. I da bome ove devojčice treba da igraju cveće. Sad neko će ružicu, neko će ljubičicu, neko će karanfil, neko će, pa lepo cveće. I tako su se jagmili da budu lepi, da bude to tako umilno, neko mirisno cveće. Međutim, ja sam dobila peruniku. Dobro da niste dobili koprivu. Tačno. I ta perunika, ne znam, ona meni, ona je iris, jel da? Iris perunika. Ona je tako čudna, nekako tako zija, pa nešto nije. Meni nije bilo lepo cveće. Dobro, ali to su mi dali i ja sam rekla, pa sad ću evo ja vama da se osvetim. Oni su pevali, pevušili ovo, ono, ništa. Ja kad sam izišla na pozornicu, to je neka herojska pesma bila. Pa kad sam raspalila, pa rukama, pa i Bog nek čuva. A bura naplao se osuo, ja sam sva zapenušila, ko neki mali antihrist ili đavo. I meni priđe naš kantor, zvao se Fleischmann. Kaže, dete, budi glumica. Ja imam jednu reportažu. On je meni prvi rekao, i ja sam se ovako, ja sam pogledala, pa mislim, ovo nije potrebno da kažeš, pa ja znam. Da to želim biti. Pa ja znam da to će biti i da to, a međutim, evo šta je, meni je ceo život na neki način neka pozornica, meni nije dosadno.
Ja imam svoje fantazije, svoje snove. Ja od svega napravim meni takvu jednu igrariju, literaturu. Meni je ispunjen moj život. Siromašna obitelj, međutim, vi ste pjevali odlično, mnoge solo partije u jevrejskom koru i najteže. I tu ste dobili svoj prvi honorar. Da, jeste. I to je bilo koliko? Jeste. Sa tim honorarom sam kupila par cipela. I dobro, bili ste u Novom Sadu, išli ste u gimnaziju, pjevali ste u koru. Jesam i dobila sam platu. A bila sam jedina devojčica, tamo su sve odrasle osobe bile. I odatle ste zapravo počeli onda da se bavite iglom? Tu ste počeli? U Novom Sadu? U Novom Sadu. I kad ste došli u Novi Sad, zatekli ste operetu. To je za vas jeste bilo čudo. Jesenji manevar, Gotica Marica. Pevala sam, znala sam sve arije tamo što su iz tih opereta i tako dalje. E, u mom pozorištu se davalo Schubertove tri devojčice. Da, list i tri ja devojčice. Sam igrala jednu od tih devojčica. To već kad ste bili angažirani? Jeste, ali prvo je bila ta opereta i onda ja sam to igrala. Nije mi se nešto sviđalo, to je nešto tamo, to ja to nikad nisam voljela. Mlake, neke tri devojčice, pa one tako peve. Hajdeli, hejdeli, handrče, brzo sad, opretno. Ali zanimljivo da ste zapravo želeći pjevati došli u kazalište, vi kažete pozorište, a onda ste vrlo brzo prešli u pravo kazalište, u pravu sigurno dramu. Sigurno, ali sad hoću još nešto da vam kažem. U tim tri devojčicama igra jedan babac, jedna majka i jedan otac. Ja ne znam ko je to igrao, ali sad sve. Ali ja hoću da igram tu majku, ali ja sam imala 19 godina. Da. Pamtim kad nam Bog decu da, to beše za nas sreća sva. Ja hoću to, pa ću da umrem. A oni, šta ti je dete, pa kako to? Pa kako možeš tako mlada? A ma ne, ja neću, ono hoću ovo da pevam i tako. Uvek sam imala neke svoje ideje. A kad ste bili angažirani, onda su shvatili jednoga dana da vas trebaju poslati na studiji u Budimpeštu. Da, da, to je bilo kad. I koliko godina ste bili u Budimpešti? Pa, ja sam tamo bila jednu sezonu, a posle sam odlazila redovno, maltene na svaku premijeru. Ako smo gostovali u Subotici, onda to je jako blizu. Onda sam sela na prvi vlak. Otišla pogledat nešto? Otišla, pratila se. Još kao vrlo mlada imala sam tačnu predodžbu šta njihov teatar znači u velikom svetu, za Evropu. To je, po mome, to su vrhunski glumci. Vrlo duhoviti. Vrlo akademski obrazovani i stvarno na visini. Vi ste još prije nego što ste zavoljeli kazalište mnogo gledali film. Film? Da. Asta Nielsen i sve ono. Henny Porten sam gledala. Da. Sećam se nekog ratnog filma, ona je bila plava, divna. Sva je bila tako prozračna. Sećam se da je jedan ogromni lebac ona sekla i delila deci, a ja sam gledala u taj lebac pa sam mislila kako bi dobro bilo da mene malo pruži. Jel da? Da. Gretu Garbo niste nikad nekim sticajem okolnosti. Jeste gledali Gretu Garbo? Kako da ne? Sve njene filmove. Da. Sve njene filmove. Da, jako sam je voljela, jako. Naročito kad ste bili u Budimpešti, gdje je bilo mnogo kazališta, gdje je bilo 18 kinematografa, onda ste bili cijelo vrijeme i u 24 kazalištu pozorišta je bilo. Da. U Budimpešti. I 84 kina. Da. Kina, da. To znači da je bilo i za učenje s jedne strane u kazalištu, jel, za buduću profesiju i za promatranje, gledanje filma, opet za buduću profesiju. Mene je moje pozorište postalo tamo na studije.
da kažemo, Novosadsko pozorište. Novosadsko pozorište. Poslalo na studije. I ja sam tamo preko našeg poslanstva odlazila na probe, a tamo je bio običaj da niko živ ne sme da prisustvuje. Ne znam zašto, imali su oni svojih nekih privatnih škola i tako, ali probi niko živ nije smeo da prisustvuje, pa sam ja onako jedna mala, jedna lamp pomoranđa tamo sedela i gledala njihove... Gutala i učila. Da bome. Ja gledam probe i onda da bome odlazim i portir viče za mnom. Umetnice, umetnice, da bome na mađarskom jeziku, ja pogledam šta sada on hoće i nosi sa sobom jednu veliku knjigu. I kaže, molim vas, vaš autogram. Ja sam se zabezeknula. To je bio vjerojatno jedan od prvih autograma vaših. Pa da, zamislite koja je to tamo bila nekakav. To njemu imponiralo da ste vi iz druge zemlje, ne? Da, pa da, to da. Kao student da, koji uči da, u Budimpešti da. I traži autogram od da, vas. Da. Bili ste prvakinja drame Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu do 40. od 1930. A onda ste do početka rata postala članica takozvanog umjetničkog pozorišta u Beogradu. Pozvana sam ja i Aca. Pozvani smo da dođemo. Jeste, znači, 41. bili udati za da, Acu Stojkovića? Jeste. Koji je također bio glumec. Nisam bila udata. A niste još bili ne. Udati, nego to je samo... Udala sam se za vreme okupacije pod lažnim, a to je jako interesantno, to je čudesno, pod lažnim imenom, pod lažnim okolnostima i svašta. Uopšte, sve što se ispodešavalo sa mnom za vreme okupacije, to liči na najordinarniji šund roman. To je neverovatno. Znači, vrijeme okupacije proveli ste u Beogradu kao Jevrejka, a da ste imali sreću, što ste malo prije rekli, da se svaki put, gotovo u posljednji čas, izvučete. Tako je bilo i kad su vas trebali odvesti u logor i kad su vas trebali uhapsiti. Jeste. I uvijek negdje u posljednji čas se nešto dogodilo. Uvijek, to je čudo. Tako da ja sam fatalista. Znate, ja ne verujem, ja nisam vernik nikakav, ali verujem u sudbinu. Znači šta, pretpostavljate da je negdje sve zapisano? Unaprijed. E pa, ja ne znam, neka, nešto jeste. A pa sad šta da se radi? Kad je to sa mnom se ispodešavalo, onda šta ja? Ja mogu samo da verujem, jel? Da. Ja mogu samo da verujem, a to su neverovatne stvari, to su čudne stvari. Da. I fatalista ćete ostati i dalje? Hoću da. Jer vam to uvijek potvrđuje? Da, da. U fatalizam smatrate spada to što ste u posljednji čas uvijek izbjegli ili zatvoru ili logoru ili čak. Da, da, jeste. Sudbina. I što kažu, kad ima veka, ima i leka. Kad je suđeno da živite i da opstojite, da će tako sve i da se dešava. Da. Tako mislite isto i za glumu, da je negdje bilo predviđeno da budete glumica? Sigurno, tako sam se rodila. I što se tiče eto glume. Evo kako bi ja želela i kada bi ja mogla. To mi je uvek je to meni bila neka velika potajna moja želja. Da ima takav teatar, možda negde u svetu ima, to valjda Poljaci rade, onaj Grotowski ili ne znam ko, tamo jedno ko. Teatar da krene recimo sa probom, a ona traje i nikad nije premijera. Tako da su sva vrata otvorena da neko koji ide recimo, ko prolazi, prolaznik da bude učtiv i da bude civilizovani, da bude... disciplinovan. Jel? Uđe, da pogleda, zaviri, izađe. Da zaviri, da sedi, da malo odgleda. A glumac tamo radi svoje, radi. I to je i premijera, i teče, i nikad kraja, i nikad gotovo. I nakon premijere također se radi i dalje. Nema premijere. Uvek teče,
I premijera je kad gledaoc pogleda šta se radi i koliko mu je dosta, iziđe mirno i tiho, a međutim ovde teku radnje i nikad premijera nije. Eto to, ja bi to želela. Da to uvek tako ide i traje i eto. I mislite da ne bi bilo monotono iz dana u dan probati? Ne bi. Jer to, biste svaki put drugačije prilazili. Ne bi, da bome. Tražili, jeste. Laboratoriji. Uvek, dalje. Ja smatram da je savremen glumac onaj koji nikad se ne podseća. Ne podseća kako je bilo prošle predstave, kako je ona tekla. Ja to smatram da je to, da se to ubuđa. Mm-hmm. Nego svaki put nego zapravo svaki novo. Svaki put, kao da je sad prvi put. Tako svaki put doživi. I onda je to interesantno, a i publici nije dosadno. Kada glumcu nije dosadno i kad je sav, mislim, u žiži i u toku, onda i gledaoc isto to tako doživlja. U potvrdi toga, šetali smo ulicom, ja i Irena Kolesar, pa vidimo u jednom kinu neki dokumentarac Grok i Picasso. To je bilo u 2,5 sata, malo publike i tako. Dobro, idemo unutra, idemo da vidimo. I vidjeli smo Groka, ja sam se jako, jako radovala, možda, Bože, više njemu nego Picasso, njega već znam, ali Groka samo sam čula i nikada ga nisam videla, nikada. No, hajde, idemo, vidjeli smo Groka, videla sam, znam šta znači komično, to je tragično. Tragika, najveća tragika što može da bude, to je što. E sad, Picasso, ispred njega jedno staklo, on iza njega i crta. Krene tako od nekih crta i tako dalje, tačaka i tako, ispadne petao. Ide dalje, samo niže. Tu bude i žena i ljubavnici, i kuće, i crkve, i trgovi, i svašta tu bude, samo niže. A Irena kaže, eto vidite, tako vi radite. Jedan kritičar je rekao ovako, glumački posao je zdrav i grub, to se ne može naučiti. To je jedan kritičar rekao pišući o vama i time je završio članak. Ti moraš imati nešto mnogo veće. To nešto najveće, poštovanje i divljanje za umjetnost, ima nenadmašna Rahela Ferrari. To što je ona radila, nema cilja. Da. To je naslov točno. Da. Mnogo, veoma, veoma lijepih naslova. Znači, mnogo me poštuje i ovo. Da, Rahela Ferrari je dostojanstveno ušla u povijest jugoslavenskog kazališta. I tako dalje. I to je neverovatno zaista da vas hvale svi odreda, a vi stalno ponavljate da vam je zapravo život bio glavni učitelj. Jeste. I to onaj život odozno koji ne mazi, koji ne šiba. Tako je, da. Naime, koji baš šiba, koji tuče. Jel? Da, neko je rekao, za mene su drugi radili, ja sam samo kroz cveće prolazila i tako, ja nisam. Ja sam kroz trnje prolazila. Pa tako i treba zapravo, ne? Ako se hoće karijera praviti, pogrešno je penjati se 20 stepenica pa ponovo 20. 20, pa 19 dolje, pa 2 gore. Sudbina. Vi ste u Jugoslovensko dramsko pozorište u Beograd stigli kao potpuno izgrađena glumica. Jeste. Ostvarili ste niz nezaboravnih i velikih i krasnih kreacija. Da spomenemo Rodoljubce, da spomenemo Krvavu svadbu, Ožalošćenu porodicu, Ženidbu Gogoljevu, Građanina plemića i niz drugih uloga. Da. I kad bih vas sad pitao, ne koja vam je najdraža, ali da li postoji uloga iz koje vam se nameće jedan odlomak, da nam ga sad kažete, da li postoji jedna takva uloga? Ono što je prošlo, što je odigrano, to je prošlo. I ja se više nikada ne vraćam.
Znači, kao na magnetofonu, izbrišete snimku i ostavite za novu snimku. Jeste, zato što verujem da dođe novo, idemo dalje, ne vraćati se. Ja ne mogu da se vraćam i neću, ne želim. I kod mene svaka predstava iz početka. I svaka proba je iz početka. To se nikada ne... Znači, nema pogleda unazad. Nema. Nego samo naprijed. Samo naprijed. Rahela, to zapravo znači ruža. Ruža, rozalija, mađarski rožiko. Dakle, cvijet uglavnom. Onda, hebrejski rohl. Rohl. Uglavnom cvijet, ali vaš život nije bio posipan cvijećem. Nije. Ali ste svejedno zadovoljni? Pa, ne, apsolutno ne registriram. Ne, bio je kakav je, bio i... Ne, i bilo je i lepih dana, bilo je i strahote. To je neverovatno, trebalo je to izdržati. Jer toliki prvaci, toliki garogani koji su svi, mi smo se načetili ovde da svi napravimo jednu famoznu karijeru. I to brzo i posle rata, jel da, svako je hteo da se afirmiše. A ja sam to posmatrala. Bilo je tu svega i svačega. Ali bila su divna razdoblja, početak Jugoslavenskog narodnog pozorišta, Bojan Stupica, kad vas je sve povukao, kad ste svi krenuli za njim kod djeca. Mogu da kažem da je bio jedan pakleni rad, disciplina. Kažem, to je bilo je rad za afirmacijom. Jel? Onda su došli, publika su došli prvaci, pa sad je to takmičenje nastalo. A to je i lepo bilo. Lepo je bilo. A bili su i velike predstave. Bili su. U knjizi Portreti glume Velibora Gligorića, u kojem piše o mnogim kazališnim umjetnicima i da kako posvećuje jedan lijepi članak vama, on završava i kaže ovako: gluma Rahele Ferrari vrlo je individualna i apartna. Na njoj je utisnut umjetnički paraf koji garantira originalnost, samosvojnost, smjelost invencije, slobodu fantazije i duha, slobodu prodora u istinu života i u svijet mašte. Hvala lijepo rečeno. Možda je malo on to... Malo previše vam se čini. Previše me pohvalio. Nego volela sam, ima tu jedna mala rečenica, kaže, ona podsjeća na veliku pticu, ibis ili šta je rekao, koja je sišla s Marsa. A to mi se dopada. Krasno. Tako se njemu učinilo da to što ja kreiram, da je to osobeno, da je to. Međutim, imala sam ja dosta muke u početku. Tu je dosta bilo akademizma. Međutim, meni je to uvek bilo strano. Ja sam imala veliki otpor. Prema? Prema takvom načinu. Akademizmu u teatru, ne? Šta je to kod nas krenulo u početku. Dobro, u početku je bio Stanislavski, proučavanje Stanislavskog. Pa jeste, ali to je bilo je tu uticaja i nečeg drugog. Dobro, neću sada u to da uđem. Međutim, ja sam bila svoje glava, ja sam bila svoja. A znate biti svoje glava? Pa ono kad smatram da sam u pravu... Pravu, onda stojite iza toga. I da to dolazi iz mene, iz mog bića, onda ja stojim iza toga. Da. Ja čvrsto stojim iza toga i ja želim da to prodre i to je izgleda na kraju urodilo prodom. Međutim, oni u početku, svi od reda, čak i glumci, nazvali su to rahelizam. Tako da je došao jedan novinar, neki Dečermić, došao jednog dana kod mene i kaže, ja ću s vama napraviti jedan članak koji će izići u L, francuskom onom časopisu, hoću da mi pričate o vašem rahelizmu. Kao s jednom pokretu glumačkom, ne? Šta sam? Ja kažem, ja ne znam. Šta, jeste, oni svi kažu rahelizam. Sećam se
radili smo Šoa. Nikad se ne zna. Eto, tamo je jedna gospođa koja tu tako malo hoće, tako malo da literaturu, da lista i tako dalje. I u jednom momentu meni se učinilo da je to sve tako statično i da je to tako nekako neinventivno, neinteresantno. I ja, a gleda dedinac probu, ja skinem cipelu i stavim je na glavu. I odmah mi je nekako krenulo. Bila sam sasvim neko 55-o, duhovita, interesantna, šaljiva, a međutim, sad sam bila kao nekako uškopljena, tako, mislim, pre da, toga. Da. I on se čupa kosu. Šta to radite? Pa vidite to, neki rahelizam, pa šta je to? Pa, i tako dalje. Da. Dobro, ali taj rahelizam je pobjedio. Vi ste između ostalog imali svoj kredo, nikada niste tražili ulogu, a ono što dobijete, to ste prihvatili kao svoje. Jeste. I to je isto neka vrst bila rahelizma, ne? Jedan kredo, svoj čvrsti, svaka uloga je za mene dobra, pa makar bila i najmanja. Tako je. Sjećam se da je meni Mata Milošević dao korobočku. I ja sam igrala sa Ajvazom. Ajvaz je igrao tamo. U mrtvim dušama? Je li to u mrtvim dušama? Čini mi se. Da, u mrtvim dušama. Da. I ja, on je meni dao korobočku. I ja sam na probama svaki put donela jedan novi lik. Jedan put se sećam da sam čučnula i bila sam ovako mala. Htjela da se spustim ovako na stolicu. Znate? Da. Ne da ovako od zgore pa da, nego ovako samo da skliznem u stolicu. I tako sam govorila. Posle kad sam ustala, ja opet čučim, čučečki ko neki liliputanac, šta li. Ali mi je teško bilo. No, međutim, ja sam to... Onda drugi dan nešto drugo. Treći dan nešto 55-o. I kako teku probe, valjda jedno 7 komada likova. Ja sam se igrala, ja sam se zabavljala. To je svaka je bila na neki način. Toliko su mi bili dragi ti likovi da nisam umjela da se odlučim. Međutim, već skoro ide premijera i Mata mi kaže ovako. Slušaj, Rahela, ja sam te pažljivo gledao i to je vrlo interesantno. Ali odluči se. Već jedan puta, da. Pa odluči se već jedan puta. A ja sam željela, recimo kad bi moglo... da u toku predstave, da budem za 5 minuta ta, a za 5 minuta jedna druga, a za 5 minuta jedna treća i da to nikada nema kraja. I meni je to izgledalo, to tako nekako izvire iz mene. A režiseri čupaju kosu? Pa Mata je uživo. On je gledao, ali glavno rekao je odlučiš. I na kraju se ipak odlučite za jednu ulogu? Odlučim se i... Mogu da kažem da je bila kreacija. Imate sreću što niste povremeno i režiser, jer onda biste sigurno drugačije pristupali. Ljutili biste se sigurno nego... Ne bi. Ne bi? Ne. Pustili biste takvog novca da traži, bi. Da luta? Čak i traži. Čak i rekla bi. Mm-hmm. I rekla bi. Traži. Tačno. Što god smatraš da je ovog trenutka tebi... Naspelo, najbliže? Najbliže, napolje s njim. Idi s tim, da. Napolje. Vi se gotovo nikada pred samu predstavu niste spremali pola sata ili sat, nego ne. Ste direktno, ne. Tako rekuć, ne. Da. Ulazili na, da. Scenu i postajali to što ste trebali biti te večer. Ja sam čak smatrala da je to danguba. Treba uleteti onako kako sam od kuće krenula, tako sam uletela u teatar, za 5 minuta sam bila gotova. To što vi kažete za sebe ne mora biti recept. Vi možete ne mora biti izdvojeni. Ne, tačno. Svako se priprema za jedan posao na svoj način. Da, tačno. Postoje uhodane uloge. Uhodane, recimo, neću da kažem, Ksenija u Jegoru Buličovu. Ona je tražila jedan specijalni tretman, ulaženje u sebe i dobijanje bora i starenje i dobijanje modru boju. Unutra, sve dublje, čak sam i hramljala na jednoj nozi i to je trebalo izunutra. To nije bilo onako neki to neko šepanje i tako, nego to je tako jedno malo zastajkivanje. I to je trebalo opravdati izunutra, to trebala sam imati. E, tu malo duže. Ali i to ne jako. Sami ste mi rekli da je
vaš suprug Aca Stojković mnogo, mnogo obećavao, bio vrlo, vrlo talentiran, igrao je u kazalištu, na filmu, crtao je karikature. Pisao komad. Pisao, da, kazališne komade, a da je otišao prerano. Jeste. On je uopšte bio jedan vrlo tajanstven čovjek. On je za mene bio jedna enigma. I stvarno je takav bio. A mislim, kao glumac, ja mislim da je on bio genije. Kažu epizodista. Ja se ne bi složila s time. Ili je neko glumac, i to velikog, mislim, talenta, kalibra, ili je... Šta znači epizodista? Da. To znači što nešto manje, nešto... Ne, ne, ne. On je bio, zbilja je bio veliki glumac. Ali eto, ni, nekako, ne znam, nije još došlo njegovo vreme. Ili možda je tako baš i u redu. I ne treba da dođe nikad. Ako je bio veliki glumac, bio je nekako sam sa sobom ispunjen i valjda je i to, valjda je i to nešto, valjda to nešto znači, neka vrednost. Ne mora baš sve da se proda i da se iznese. Dovoljno mi je da sam mogla da doprinesem da ovaj naš poziv bude tako na visini i tako rangovan i cijenjen, jer je to jedna posebna kasta ljudi. To nije tako jednostavno. Drago mi je da sam mojim doprinosom, recimo mojim primjedbama, mojim opaskama mogla da pa kažem da doprinesem, jel, da taj naš poziv bude na visini. I dostojan. To svjedoči i niz nagrada koje vi imate, veoma, veoma visokih, običnih priznanja, diploma. Pa, raduje me, ali znate, kada bi mi život dao jednu veliku nagradu i diplomu, to bi nešto značilo. Za večnost, a ovo je prolazno. A što bi život mogao da vam pokloni, jesi to smije znati? Pa ne znam. Jednu veliku radost i jedan spokoj i tako. Vidite, ja imam kuću u Grodskoj. Mi smo krenuli, ja sam krenula od temelja, ni od čega i tako dalje, ali ja sam to tako gledala, ja sam to tako radila i posmatrala da ono niče. I u tome kako ono niče i ide. Rasla je vaša radost. Rasla je moja radost, ali zbilja mogu da kažem da maltene da mi je zamenila i taj moj teatar Ali i to je neponovljivo. Ne biste imali hrabrosti da počnete ispočetka zidati drugu kuću. Znate šta? Evo u čemu je stvar. Ona nije završena. Znači, treba je još raditi. Ama stalno. Pa to je prekrasno. Tako isto kao onaj moj teatar. To je prekrasno. Ja se jako radujem ako negde dođe jedna vrata ili prozor. Sve to je meni, to je meni isto kao, recimo, nagrada. Isto kao Sedmojulska ili ne znam šta, znate. To je meni toliko veselje, jer ja vidim tu ovaploćeno, to je tako konkretno, da to niče i ide, to postoji, to, eto, tako živi. Ja to volim, ja bih volila kad bi mogla da živim 200 godina, pa ono još uvek da se radi i nešto da se doda. Kad ste bili veoma mladi i kad ste počeli igrati u Novosadskom pozorištu, tada ste željeli igrati Grušenjku. Grušenjku. Danas se malo smijete tome jer kažete da nije to bila uloga za mene, ali to je bila vaša želja. Veoma. Žarka. Nijedna Grušenjka me nije zadovoljila. Čak ni ona Marija Šel koja je igrala na filmu. Ne, Braća Karamazov. Ne, ja sam, ali nisam bila. No, drugo su želje. A sad da vas pitam, na kraju smo emisije, da li je ostala... osim ove situacije o takvom jednom kazalištu o kojem maštate, da li je ostala neka neispunjena želja? Što biste voljeli zaigrati još? Sad ćete se čuditi.
Vi mislite neka glavna uloga, da. Neka nešto tako pompezno i veliko. Ne. Ja sam u Drei Groschen operu, opera za tri groša, tamo ima jedan statista ili ne znam ko je, neki sporedni, neki glumac. Da. To je kod nas igrao Nikola Simić, koji sa verglom sa strane ovako stoji okolo, i sa smira. Verglom vergla i kaže la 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 la. A ja toliko želim da odigram tu ulogu, a to nije ništa. A ja je zamišljam, klošarka, prljava, čupava, bedna, seda i stara, sa klompama na bakanđama, na nogama. Hvala, Marcello Ferrari. Bilo je veoma ugodno s vama. Želimo vam da vam se mnogi snovi ostvare i sve najbolje. Pa sad, ako sam mogla da vas animiram i uopšte, da ja nemam pojma sad šta to znači. Radili smo spontano, razgovarali smo iskreno, čuli smo mnogo zanimljivih stvari. Šta vi kažete za ovu klošarku? Meni je to san snova. Evo vidite, a vi smatrate, igrala sam ja recimo Arsenik i staru čipku, pa sam igrala ovu gospođu Higgins u Pigmalionu, pa igrala sam ja velike i divne uloge. Mi vam u svakom slučaju želimo da se ostvari ono što vi sami sebi želite. Hvala vam još jedan put.